Dobroveče. Prošlo je tačno 17 godina od kako su na Topčideru u Beogradu ubijena dvojica gardista Vojske Srbije i Crne Gore. Isto toliko godina prošlo je od kako porodice i javnost traže odgovor na pitanje ko je i zbog čega ubio dvojicu vojnika. U međuvremenu formirano je više komisija, uključivala se vojska, država, a porodica se obraćala i Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, a postupak je i posle 17 godina u predistražnoj fazi. Tog 5. oktobra 2004. godine ubijeni su gardisti Vojske Srbije i Crne Gore Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović. Tela su pronađena oko 9 sati ujutro. Obojica su imala po dve prostrelne i jednu ustrelnu ranu od vatrenog oružja. Odmah je otpočela vojna istraga tog oktobra 2004. godine i istragu je vodio istražni sudija Vojnog suda u Beogradu Vuk Tufekđić. Smrt vojnika nastupila je kao posledica ranjavanja od oružja koje su dužili i nema učešća trećeg lica. To je bio zaključak ove istrage. Takođe, utvrđeno je da su oba vojnika pucala, iz jedne puške ispaljeno 14, a iz druge 6 metaka, a rezultati istrage nisu dali odgovor o motivima pucnjave. Desetak dana kasnije, država je formirala nezavisnu komisiju koja je utvrdila da Jakovljević nije izvršio samoubistvo, već da je ubijen. Zaključak eksperata sudske medicine bio je ono što nam nije logično sa iskustvom od više hiljada obdukcija, doktoriranja baš na ovoj problematici, da neko izvršava samoubistvo, a da jednostavno ne približi usta cevi telu, već da se nalazi u potpuno neprirodnom položaju, a posebno on ne može nikako da tako čvrsto drži pušku, da napravi tri paralelna kanala. To isključuje samoubistvo, to smo dokazali eksperimentima i na probnom ispaljivanju. Decembra 2005. godine veštačenje je izvršio i FBI. Nalazi veštaka su ustupljeni laboratoriji FBI-a i zaključak je bio gardiste je ubila treća osoba. Svi hici osim jednog na vojnike su ispaljeni sa rastojanja od 3,35 metara. To je pokazao FBI, veštačenje FBI-a i nije objavljeno sudsko-medicinsko veštačenje. Maja 2008. godine veštačenje izvršio i Ljubiša Dragović, šef odeljenja za forenzičku patologiju i medicinska istraživanja okruga Michigan u Sjedinjenim američkim državama. Zaključak je bio gardiste je ubila treća osoba. Nema govora o teorijama koje uključuju samopovređivanje ili samoubistvo, zaključilo veštačenje Ljubiše Dragovića. Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović imali su po 21 godinu kada su bili ubijeni i zato smo izabrali to za broj dana. O tome zbog čega nema odgovora na pitanje ko je ubio gardiste posle 17 godina i zbog čega razgovaramo sa našim gostima, u studiju je advokat Božo Prelević koji je bio na čelu prve nezavisne državne komisije, a putem Skype-a razgovarat ćemo i sa Olgicom Batić koja je pravni zastupnik porodice ubijenih gardista. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Hvala vama što ste mi pozvali. Gospođo Batić, dobroveče. Dobroveče i vama. Hvala što ste izdvojili vreme za gledalce Euronewsa. Mnogo je pitanja koje treba da budu postavljena. Samo jedan odgovor se očekuje, ali verujem da ga nećemo dati večeras. Da li možemo da krenemo oko toga zašto i posle 17 godina ne znamo ko je ubio gardiste na Topčideru, gospodine Preleviću? Zato što ne traže ubicu. Ko ne traži ubicu? Pa, znate kako je, zna se ko treba traži ubicu. Policija, sudstvo, tužilaštvo, odnosno ne sudstvo, nego tužilaštvo, u njihovim rukama istraga. Nema ko drugi traži ubicu. Topčiderska komisija ili nezavisna komisija, kako god vi hoćete, a ovo je samo da pojasnim gledalcima. Dakle, ta komisija je sastavljena od najeminentnijih naših eksperata sudske medicine, psihologije, psihijatrije, ortopedije i balistike. Ona je nesumnjivo došla do zaključka da je gardista ubila treća osoba. Užasni su pritisci bili na Topčidersku komisiju. Užasni pritisci na profesore medicinskog fakulteta, na njihove familije. Te pritiske nema ko da vrši nego neko ko je zainteresovan da do ishoda ne dođe. Na kraju, dva nezavisna eksperta van zemlje su potvrdili ono do čega je došla nezavisna komisija i umjesto
da se ova država na neki način ima čim pohvaliti, jer ima takve stručnjake koji su pošteno i vrlo, vrlo studiozno i stručno došli do zaključka. Onda su počele te neke nove varijante, te tužilačka komisija, te nekakva četvrta, peta. Mislim, to je bilo sramotno do koje mere su se poznati ljudi prodali, pričali nešto što je ispod svakog nivoa, što se ne može opisati, a da nije uvreda. Sve je to rađeno toj familiji, pored toga... Izvinite, samo mislite, tvrdeći da su se preljali, tvrdeći da je izvršeno ubistvo i samoubistvo? Oni su tvrdili da su oni homoseksualci. Tvrdili su da nisu previše inteligentni. Tvrdili su da su ubice i samoubice. Svašta su oni tu tvrdili. Znate, ništa od toga se nije pokazalo tačnim. Ono što se pokazalo tačnim, to je potvrđeno. I mi smo nekako očekivali da će država upotrebiti sve svoje kapacitete ka pronalaženju počinioca. To je u jednom trenutku pokrenuto. Sudija Lazarević je to nešto radio. Na kraju krajeva njega su nekako smenili. On je otišao za mesto istražnog sudije specijalnog suda. I taj predmet je otišao u zapećak i o njemu više niko ne priča. Mislim da je koleginica Batić i kolega Savić su pokušali na više pravnih instanci, pa i čak i kod suda u Strasburu, da pokrenu to pitanje prava na život, koje je jedno od elementarnih prava. Oni su također, čini mi se, uradili sve što su mogli, ali u ovom trenutku su jači oni koji štite nego oni koji otkrivaju. I taj trenutak traje 17 godina. Gospođo Batić, ko ne želi da se sazna istina o ubistvu gardista? Pre svega, dobro večer vama i dobro večer kolegi Preleviću. Pa u dobroj meri se slažem sa onim što je kolega Prelević rekao. Očigledno je da država ne želi da se otkriju počinioci ovog monstruoznog dela, jel znate, posle proteka 17 godina dođete u situaciju da umesto iza pošteđenih, to je porodice Jakovljević i Milovanović, umesto da imate čitav zapravo državni aparat između njih, iza njih nemate nikog, oni su prepušteni sami sebi, oslanjaju se na nas kao punomoćnici, mi tu ne možemo ništa da uradimo sem ono što smo do sada uradili, a očigledno je da izvršioci imaju svoju državu. Kada kažete da država ne želi, mislimo na različite vlasti. Da, za 17 godina smenjivali su se vlasti, menjali su se i ljudi na čelovima pravosudnih institucija i države. Da li su to onda neke strukture koje se nisu menjale umeđu vremenu? Pa, iskreno da budem, ja ne mogu ništa da tvrdim, jer ja nemam takva saznanja, ali upravo podatak koji ste sami rekli dovodi i ovaj zapravo dovoljno govori u prilog svemu tome. Nezavisno od vlastodržaca 17 godina, apsolutno se znate, ništa ne dešava i to stvara prilično velike sumnje, a tužilaštvo je do sada imalo toliko materijala, bar ovaj predmet da se pokrene sa, da tako kažem, mrtve tačke. Pazite, vi imate danas jednu paradoksalnu situaciju da vi opet iznova morate da objašnjavate da zapravo nije baš onako, zapravo da nije uopšte onako kako je tvrdila ta takozvana vojna komisija i da vojnici nisu jedan ubio drugog pa se samo ubio, već da su ubijeni, znate. I vraćamo se opet na početak gde mi iznova pričamo, eto, 17 godina jedno isto, ali očigledno ne da nas niko ne čuje, nego mislim da niko ne želi da čuje. To je zanimljivo kada ispominjete državu, gospodine Preleviću, nezavisna komisija na čijem ste bili čelu koja je formirana praktično 10 dana nakon tog ubistva, nju je dakle formirala država. Vas su pozvali i tadašnji predsednik i ministar odbrane. Jeste li verovali u njihove iskrene namere u tom trenutku da žele da se... Ja mislim da su oni imali apsolutno iskrene namere. Dakle, ja nisam imao nijedan problem od ministra odbrane i predsjednika Republike Tadića, čak sam imao vetar u leđa. Dakle, moj ili problem komisije je bio vezan isključivo za određene oficire vojske. Ali,
Znate, sad kad vi to tako kažete, znate, menjali su se mnoge vlasti. Da, menjali su se mnoge vlasti, ali nisam siguran da su se ti ključni igrači u vojsci mnogo promenili. Ali evo da vam kažem, ta vlast je imala snage da formira komisiju. Nisam video komisiju posle pada helikoptera ili nekih drugih afera kojih ovde ima svake godine ima po 20 afera sa teškim ishodima. Dakle, hoću da vam kažem da ne bih ja mogao da kažem, znate, nezavisna komisija imala problem sa vojskom. Ne, imala je sa određenim ljudima koji su tada bili visoki oficiri vojske koji su javno pretili. Oni su javno pretili komisiji, javno pretili profesorima medicinskog fakulteta i mi smo na neki način izgurali, zaćutali, uradili, objavili i poprilično su bili zatečeni tim. I moram da vam kažem da je komisija bila politički sastavljena, imala svoj politički deo koji je jednoglasno usvojio ovaj nalaz stručnog dela komisije. Moram da vam kažem da je Vrhovni savet odbrane, gde su sedeli predsednik i državne zajednice, i Srbije i Crne Gore, takođe usvojio nalaz nezavisne komisije. Dakle, vi vidite da to baš, kad kažem država, nije država, nego su pojedini akteri koji su imali neku vrstu ili lične zainteresovanosti, ili su hteli da nekakva bruka ne pukne, ili su znali te lične aktere i mislim, kako da vam kažem, sve se to na kraju krajeva, neki od tih oficira, nakon što su se penzionisali, odmah su otišli u Srpsku radikalnu stranku. Dakle, neće biti da su baš bili apolitični, a pre toga su čuvali bivšeg predsednika i to mimo ikakvih ovlašćenja. Dakle, ja to sve saznajem post festum, znači ne u tom trenutku, ali evo da vam kažem jedan detalj. Prvi put izlazimo tamo na lice mesta, sačekuje nas gospodin Ćosić. Ja kažem, slušajte, dajte da vidimo taj tunel. On kaže, kakav tunel? Nema ovde tunel, to vas lažu. Rekao, gospodin pukovniče Ćosiću, nemojte se pravite blesavi, moj otac bio gardista, čuo tunel. Dakle, stvarno ste našli pogrešno, kome ćete to da pričate. Jeste ušli u tunel? Zamislite vi, ne, naravno da nismo. Ali zamislite vi čoveka koji, komisiji koju je formirala Vrhovni savet odbrane, njegovi pretpostavljeni, kaže, tunel, nema ovde tunel. Kakav tunel? Da, vi ste govorili da je vaša izjava da je vojska radila obstrukciju istrage. Jeste sumnjali ikada na pojedince? I neki, ali da vam kažem, načelnik vojne policije Jevđević je bio veoma, veoma veliki profesionalac i odmah su ga penzionisali. Kada ste, eto, vaša komisija je donela zaključak, kakav su posle i posle vas doneli i neki drugi stručnjaci i veštačenje FBI je pokazalo isto i tako dalje, da li vam je bilo čudno što tužilaštvo ne pokreće postupak? Ne, tužilaštvo nije ni trebalo u tom momentu da pokreće postupak. Mi smo celu istragu vodili tako da su samo sudski veštaci radili ekspertize koje su dokumentovane i video i audio i sve je to sačinjeno i dato tužiocu na gotovo. I šta je tužilac uradio sa tim? Nakon toga je vojno pravosuđe bilo ukinuto, prešlo je civilno pravosuđe. Taj predmet je dobio sudija Lazarević, nakon toga je on otišao posle istrage koju je vodio, posle nekoliko meseci je otišao u penziju i ja nemam nikakva saznanja osim što znam da niko nije procesuiran i da se ta suštinska istraga više nije nikada vodila. Gospođo Batić, ceo slučaj i dalje u tom predistražnom postupku, dakle još nemamo ni kvalifikaciju dela, niti bilo kakvih istražnih radnji, pokretanja. Da li je vamo jasno zbog čega? Možete da nam objasnite, dakle, taj deo, kako je moguće da posle 17 godina ovaj slučaj i dalje u predistražnoj fazi? Pa, evo, kao što vidite, nažalost je moguće. Mislim, sad mi ne možemo da večeras odgovorimo na pitanje ili iznesemo bilo šta što, da ga kažem, obstruiše nam bilo koji način sprovođenja pravde u ovom predmetu. Jer, u dobroj meri, kažem, neću se ponavljati, jer sam u delu saglasna sa
kolegom Prelivićem, ali znate, taj protek vremena od 17 godina mi ukazuje da to više nisu samo, znači, pojedinci iz države ili pojedinci iz vlasti ili pojedinci iz različitih struktura, suviše velik taj protek vremena. Kada govorimo o komisiji, mislim da je odgovor na pitanje da, zasluga što se došlo do saznanja da su oni ubijeni pripada upravo stručnjacima, pripada pojedincima. Jel? Ne smemo da zaboravimo činjenicu da komisiju predlog za formiranje nije dala država. Znači, predlog je opet dat od strane pojedinaca. I sve što se radilo u ovom predmetu je zapravo zasluga pojedinaca i mogu se nabrojati na prste jedne ruke. E, to je poražavajuće po pravosuđe. A sad, da li tužilaštvo radi, šta radi, zašto ne radi, zašto je predmet u fazi u kojoj jeste, ja na to ne mogu da vam odgovorim, za to vam je sagovor tužilaštvo. Gospodin Prelević je bio na čelu komisije koju je država formirala 2004. Ako se ne varam, vi ste deo druge nezavisne komisije koja je formirana 2016. godine. Tada je premijer bio sadašnji predsednik Aleksandar Vučić. Šta je komisija do sada uradila? Koliko puta ste se sastajali i s kakvim zaključcima ste možete pred javnosti? Ništa. Komisija se nikada nije sastala i komisija apsolutno ništa nije uradila. I to je zapravo, mi smo pokušali upravo na predlog porodica, eto, da doprinesemo na još neki način, da se postave neka pitanja, da se postave pitanje i tada, da kažem, političkom delu, jel znate, ako o takvom jednom događaju zna više ljudi neposredno po istom Andrićevom vencu od pojedinaca u generalštabu, onda se postavlja pitanje kako je to moguće, znate. E sad, šta će tu sve da se dešava i kako će da se dešava, opet kaže, nije na meni da govorim, to pitanje morate da potražite od tužilaštva. Da. A što se tiče same komisije, naravno, ja sam već i rekla da je ta nezavisna komisija jedina, da kažem, koja je uradila profesionalnu časnu stvar, ali mislim sad zapravo sa stanovišta proteka tolike godine sigurna sam da se možda baš od strane tadašnjih političkih vlastodržaca išlo sa ciljem da će on njeni rezultati možda biti i rezultati kao takozvane vojne istražne sud, vojnog, da kažem, takozvane vojne istrage, jer znate, ne može komisija sama po sebi da nosi naziv nezavisna, a u njoj sedi ministar odbrane. Onda se postavlja pitanje od koga je ona nezavisna, od vlasti. Sigurno nije. Tako da, kažem, sve ovo što se danas zna i što, sve što je nedvosmisleno utvrđeno, zasluga je pojedinaca i zasluga je stručnjaka iz različitih oblasti. Ali ne državnog aparata, ne pravosuđa, ne države, ne političke elite. Da. Gospodine Preleviću, zaključci te vaše komisije, odnosno koji su bili dokazi na osnovu kojih je vaša komisija radila? To su bili, ako se ne varam, isti oni dokazi koje je i vojni sud imao u tom trenutku. Ne. Mi smo radili ekshumacije i radili smo potpuno druge dokaze iz čega, kako da vam kažem, oni su imali cilj da kažu da su se ubili i samo ubili, pa onda nema što da traže, jer nema dalje istrage. I tu posebno veštak balističar vojni, Vlada Kostić je napravio, mislim, ja ne znam kako on mogao da bude posle toga veštak bilo gde. Što se tiče medicinskog dela ovih ljudi sa VMA, oni nisu napravili velike propuste, samo je njihov veštak balističar imao neshvatljivo pogrešne zaključke. Mi smo sve radili iz početka, imali smo na desetine novih dokaza i potpuno nesumnjivo utvrdili. Dakle, nije tu pitanje mi mislimo. To je nesumnjivo da je to nemoguće samoubistvo. I kako da vam kažem, kad su oni prvi put, kad su oni utvrdili da smo mi i kako isključili da je prvi Dražen Milovanović mogao da izvrši samoubistvo, onda su oni okrenuli i rekli, a ne, pogrešili smo, nije nego ovaj drugi, Jakovljević, on je izvršio samoubistvo. Onda smo mi ekshumirali i pokojnog Jakovljevića
i utvrdili da je to apsolutno nemoguće. Znate, nije to tako baš pričam neku priču, ja izmišljam nešto. To su tragovi barutne čestice, kanali, tragovi kanala. Dakle, ti tragovi su vrlo jasni. Ako imate pametnog balističara, vi ćete da dođete do nesumnjivih zaključaka. Da smo došli do zaključka za koji bi mogli da kažemo da nismo sigurni, mi bismo rekli nismo sigurni. Ali evo da vam kažem kako je to izgledalo. Dakle, kako je formirana vojna komisija, ne vojna komisija, nego ta nezavisna državna, iste sekunde je vojska napala naša dva veštaka koji su izašli iz komisije i počeli da nešto samostalno rade. Dakle, to tako izgleda. Znači, imate ozbiljan pritisak. Ne biste li na neki način oslabili komisiju da ne dođe do istine? Kako se završe svi ti pritisci? Već u trećem odgovoru spominjete pritiske i pretnje i tako dalje. Kako se oni završe, se oni procesuiraju? Da li ste vi ostali članovi komisije prijavljivali nekome pritiske? Pa kako se završila naplatna rampa Doljevac? Pa svi znaju da je nemoguće da nemate dva minuta. Pa šta vam je? Pa to je nemoguće. Dobro, jeste vi prijavljivali te pritiske? Ili mislite da je iko normalan u vojsci misli da je helikopter nije mogao da sleti u Mladenovac? Pa mislim, izvinite. Pa to je toliko očigledno. To vređate zdrav razum kad kažete dajte mi sad tu nešto da istražimo. Šta istražimo? Svi znaju da je magla u Beogradu. Dakle, ovde su svi znali, nesumnjivo su znali da ova dva vojnika psihološki nisu tipovi ljudi koji su agresivni, nemaju nikakav sukob. Dakle, oni su nas, pa samo jedan detalj, oni su išli po porodici pokojnih vojnika da utvrde da je neko uzimao bensedin. I kako da vam kažem, znači ne samo što ste im vratili dete u kočegu, nego sad dokazujete da je porodica nenormalna. Ti ljudi imaju neko drugo dete koje treba sutra da se ženi ili udaje. Dakle, čekajte, to ne možete da radite. Ne možete time da se... Morate da tražite ubicu, a ne da tražite da je neko nenormalan u familiji. Kad vi vidite da oni to rade, vi u stvari vidite da neće da dođu do učinioca. Ali zato vas pitam, ko su ti zbog toga što to može da navede na trage? Pa to su neki, to su ljudi u vojsci koji su imali određen interes da to zaštite. I koji prolaze nekažnjeno. To nikakve veze nema sa vojskom, nego sa određenim vojnim licima koji su imali nekakav interes da tu nešto kriju, da nešto ili nekog ili nešto ili nemam pojma. Topčiteljska komisija nije imala mandat da utvrdi to, nije ni mogla da utvrdi po zakonu. Dakle, ono što smo mogli, mi smo to rekli. To se radi o dvoje, troje ljudi iz vojske. Spomenuli ste porodice. Gospođo Batić, verujem da svakog 5. oktobra, već 17 godina, porodica posebno ovaj dan teško doživljava. Kako su oni danas, čemu se nadaju? Šta vam kažu? Da li veruju i dalje da posle 17 godina može da se otkrije ko je ubio gardiste? Pa iskrena da budem, ja se divim toj njihovoj upornosti da i posle 17 godina ne odustaje. Ni u jednom momentu nisu do sada odustali, niti su sada posustali ili bilo šta slično, ali jednostavno sa druge strane pokazuju određen vid ogorčenosti, naravno. Kad govorimo o pravosuđu, kad govorimo o tužiloštvu i tako dalje, jel se pitaju zapravo, a ko je to lice? Da li se tu neko krio, da li su videli nekoga, da li su videli nešto, da li su to lica iz vojske ili se njima povezana lica ili vojna lica koja su nekim kriminalnim strukturama nešto omogućavala, dogovarala, ugovarala, štitila i tako dalje. Ni dalje se ne zna, ali svakako da kako može, mislim da vam padne kada svake godine idete, tražite istinu i posećujete mesto gde vam je dete ubijeno. Jesu li porodice doživljavale nekakve pritiske umeđu vremenu? Pa porodice jesu i dovi porodice i punomoćnici i nekako znate više to se ni ne postavlja pitanje da li su doživljavali pritiske, da li su doživljavali pretnje, to nam je, što je najgore, postalo normalno, a da više ni ne odreagujemo, niti prijavljamo. Zetite se onih anonimnih pisama, gde se to raskrinkava neka istina. I mene, recimo, i kolegu Savića, pa mi nama svake godine dođe
desetine njih koji pričaju neke istine kao nekakvi posredni svedoci, kao nekakvi koji ne žele da kaljaju ugled vojske ili žele da štite vojnike, pa do Gatara i Vračara kojima se javlja ko su ubice, znate, mislim, to je uzelo toliko maha u ovom predmetu da je zaista sramotno što se dešava, mislim, zapravo sve ovo se dešava porodicama, dakle, Jakovljevićima i Milovanovićima. Setite se, očevi, to nije samo da kaže anonimna pisma, to je od samog momenta zapravo kada su gardisti ubijeni. Imate vojnog istražnog sudiju koji kaže da jedan je homoseksualac, drugi je ograničenih kognitivnih sposobnosti, pa se ne znam, usled toga su se posveđali, čovjek opisuje kako se desio događaj, a pritom nemate tog dana, interesantno, nemate video zapis. I onda, znate, sve što se radilo u toj takozvanoj vojnoj istrazi, to je onako bilo sa ciljem da se zataška, da se ne sazna i učinili su zapravo da prođe ovoliko vremena i to je mi očigledno i pošlo za rukom da se do dana današnje ne saznaju ko su NN izvršioci protiv određenih lica iz te istrage, protiv određenih lekara, protiv određenog sudije pomenuto koji je i vodio tom istragom, pokrenute su bile krivične prijave, znate, zbog nesavisnog rada u službi, zbog ponašanja, zbog svega onoga što su radili i na način na koji su postupali, ali eto, interesantna je činjenica da se tužilaštvo u tom slučaju pustilo je te krivične prijave da dođe lepo do apsolutne zastarelosti krivičnog gonjenja i onda da nas obaveste, evo vaše krivične prijave usled nastupanja zastarelosti krivičnog gonjenja su odbačene. I to se tako dešavalo. I sve što god ste pokušali da uradite, što god ste pokušali da kažem, da vratite na nekakav ispravan put, bila su vam apsolutno zatvorena vrata, bilo je jedno apsolutno ne od strane tužilaštva. Konkretno, mislim, jel, do dana današnjeg mi ja ne znam šta mogu da kažem u tužilaštvu kada porodice ili punomoćnici porodica ne dobiju obaveštenje recimo o pojedinim, da li su preuzete radnje u roku od godinu, dve, tri, mislim, to vam sve govori o radu. Još jedan pokušaj porodice bio i obraćanje Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu i dobili su odgovor, dakle nema ni godinu dana od koliko su se obratili sudu, dobili su odgovor da nisu potrošene sve pravne mogućnosti u Srbiji. Da li to znači da je Evropski sud za ljudska prava završio potpuno sa tim postupkom ili ima još šanse? Ne. Ima još šanse zato što mi smo dobili jednu, da kažem, nešto što predstavlja pravni presedan, a to je odluka Ustavnog suda kojom se prvi put konstatuje povreda prava na život, ali istovremeno i povreda prava na suđenje u razumnom roku. U smislu kada Ustavni sud, kao takva sudska instanca, ne može da obezbedi izvršenje, znači sopstvene odluke, jer u delu prava na život, ok, dobili su roditelje, znači nekakvu novčanu nadoknadu, neću govoriti o cifri, jer valjda toliko košta život gardiste u Srbiji. A sa druge strane, ostavlja se pitanje povrede prava na suđenje u razumnom roku. I lepo je Ustavni sud u toj odluci potpuno pravilno činjenično utvrdio da se, da kažem, stvari pomaknu sa ove mrtve tačke i da se konačno krene, da se zapravo završi ova predistražna faza pa da se dalje nastavi, da se uđe u sledeću fazu postupka. U odnosu upravo na taj deo, jer očigledno je da pravosuđe ne može da obezbedi izvršenje sopstvenih odluka, to imamo u ovom predmetu. Mi smo se obratili sudu u Strasburu, iskreno strahovali smo da će nam takva predstavka biti usvojena. Ja sad se postavlja pitanje nadležnosti, da sad vas ne zamaram sa te strane, ali da kažem, naša predstavka nije odbačeno, zapravo dobili smo obaveštenje da je prihvaćeno u radu i dobili smo broj. E sad, da kažem, trenutno se tu nalazimo, šta će dalje biti? Dakle, to je šansa više za porodicu. Gospodine Preleviću, šta sada, 17 godina kasnije, može da se desi? Šta je potrebno da se desi da bi se nešto pokrenulo? Novih dokaza teško da će biti posle 17 godina? Ne, trebate da imate dobru volju. To je jedna stvar ili da neko izda takav nalog. Ono što, ako bi u svojoj ovoj tragediji čovjek rekao šta je sad tu, je li ima barem nešto dobro, znate, pre ovog događaja je bilo nekoliko vrlo sumnjivih ubistava i samoubistava u vojsci Jugoslavije
ili Srbije. To je sa ovim prestalo. Na svu sreću, pa toga više nema. To je jedna stvar. Druga stvar, ovaj slučaj, uvaženi profesor Slobodan Savić na medicinskom fakultetu predaje budućim sudskim medicinarima i objašnjava da se moraju držati profesije, da ne vredi da uslužno veštačite jer će neko doći iza vas pa će vas napraviti budalom. Da će neko to pokrenuti, ja verujem da još uvek postoji u vojsci određena grupa ljudi koja misli da bi to otkrivanje pune istine naštetilo i naškodilo imidžu vojske. Pretpostavljam da ima i toga u toj odluci da se ne traži počinilac, a u stvari ja mislim da je vojska morala da bude na strani pronalaska tih učinilaca. Ona je morala da bude na strani rešenja, a ne na strani problema. Ona se nije snašla zato što je to ona vojska koju se uvek verovalo i ona je prosto mislila da će to moći na taj način da zatvori. Dakle, nisam ja tu bitan. Verujte mi, stručnjaci iz nezavisne komisije su izneli ovaj slučaj. Moje je bilo samo kao neko ko je bio sudija, ko je bio iskusan da ih na neki način zaštitim od napada. Sa druge strane, ne bi ovaj slučaj do ove razmere dosegao da nije bilo novinara. Novinari su na ovom slučaju pokazali da su ozbiljna sila i ja sam im uvek zahvalan, kao verujem i porodica, što to nije ostalo zataškano. I evo, kad pogledate danas, 17 godina nakon toga, se uglavnom su novinari ti koji podsjećaju građane na jednu tragediju koja se desila. Na samom smo kraju emisije, gospođo Batić, za vas poslednje pitanje. Dakle, vaš pokojni otac koji je bio branilac, odnosno zastupnik porodica pre vas, izjava je iz 2010. godine, slučaj neće biti rešen dok ne protekne 20 godina od ubistva vojnika, najmanje 20. Da li možda znate na šta je mislio? Ne mogu, zapravo moram da kažem da su mnoge vaše kolege to isto pitale, ali ja zaista ne mogu da vam kažem na šta je mislio možda. Imao je sigurno razloga zašto je tako nešto rekao, jer Vidović sigurno nije bio. Ali šta će to da se desi ili eventualno da se desi, iskreno da budem nesta. Ja sam bio ne mogu vam odgovoriti na to pitanje, ili ja tako. Ja sam bio u prijateljskim odnosima. Znam šta je on smatrao po tim protekom vremena od 20 godina. Bio sam u prijateljskim odnosima sa Vladanom, pokojnim Vladanom Batićem, i sećam se, on je ponukan u stvari nekom idejom da će se nekad otvoriti neki dosjeji, pa da će možda tu tada isplivati. Rekao je lakonski, nije on imao nikako saznanje da će nešto da se otvori za 20 godina, ali je verovao da u okviru tih 20 godina kod promjena vlasti će isplivati neki svedok ili neki dokaz ili će se otvoriti dosjeji. Inače, bio je pesimista koji je da će se ovde utvrditi učinilac. Hvala vam mnogo na učešću u emisiji Euronews veče i nadamo se da sledećeg 5. oktobra ćemo imati neku informaciju više, odnosno možda i neko rešenje za ovaj problem. Mnogo vam hvala obama na učešću u emisiji. Hvala vama što ste nas gledali. Ostanite uz Euronews.